Grad Pirot će nizom aktivnosti obeležiti ovaj lep jubilej 95 godina od početka izgradnje KEA, tako što ćemo već danas, 15. maja u 11 časova, obeležiti to na jedan prigodan, lep način. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj će sa svojim vrtićem Bambi, koji je inače u sistemu eko vrtića, obeležiti današnji dan, dan porodice sa decom, i pod sloganom Naš najljepši kej na Nišavi, na samoj obali Nišave, tj. Na keju. Zatim 16. maja, već sutra u 12 časova, na temu uloga keja u odbrani od poplava i rizici od poplava, Sreten Sao, inače iz štaba za vanrednu situaciju, održat će predavanje na samom keju učenicima srednje stručne škole. Zatim 18. maja u 10 časova pod sloganom Keju sećanju maturanata pridružit će se maturanti jednom šetnjom po desnoj obali reke Nišave, tj. Na Keju. Pridružit će se obeležavanju jubileja tako što će prošetati tom maršrutom i naravno imat će balone na kojima će biti slogan Keju sećanju maturanata. 5. juna javno preduzeće Regionalna deponija, kao što znate, raspisala je nagradni konkurs na temu Budi neko razmišlja eko, pa će 5. juna biti svečano uručenje nagrada u Domu kulture u 11 časova. Na taj način će Regionalna deponija obeležiti takođe ovaj jubilej, a u 12 časova istog dana učenici osnovnih škola 4. razreda imaće jednu akciju čišćenje Keja, i to će biti pod sloganom Zelena misao našeg grada. Zatim 8. juna Arhiv će obeležiti Međunarodni dan arhiva na temu Kej uvek i zauvek. Takođe će imati svečanu dodelu nagrada po konkursu. 18. juna bit će organizovana izložba fotografije i dokumenta o Keju u Muzeju Ponišavlja i u Istorijskom arhivu na podsloganu Kej nekada i sada. 29. juna bit će jedna sportska manifestacija, inače u organizaciji ski kluba Midžor. Inače, manifestacija podrazumeva šetnju Starom planinom, ali sa startnoj poziciji na Keji. U toku juna i jula i avgusta meseca sportski centar će nizom svojih manifestacija obeležiti takođe ovaj jubilej. Među tim manifestacijama bit će rafting na Nišavi, zatim bit će dan zdravlja. U toku tih meseci bit će istaknute slike pirotskih slikara sa motivima Keja na samom Keju, na drvenim tablama, tako da je to jedna otvorena galerija gde će Pirotčanci mogu da vide slike starog Keja, kako je nekada Kej izgledao. I ona krovna manifestacija, ono što je za nas i najvažnije, to je da će u novembru u javno preduzeće Komunalac saditi lipe i podmladiti, tako reći, nekadašnji drvored od železničkog mosta prema kupalištu. I eto, možemo da nagovestimo da će se ono što je, tako reći, nama i ostavljeno, da kažemo, u amanet, jeste da nastavimo sa izgradnjom Keja od mosta Gazele prema ulivu reke Bistrice u Nišavu. Već je raspisan tender za izradu projektne dokumentacije, tako da se nadam da će to veoma brzo biti gotovo i krenuti sa radovima. I eto, da ne zaboravimo i javno preduzeće Vodovod, koje se brine da nam reka bude čista, time što već imamo prečišćivač vode u selu Krupac, sada je u izgradnji i u selu Berilovac. Tako da grad Pirot zaista brine o očuvanju i zaštiti životne sredine